Dobrodošli u moj svijet. Danas ćemo malo pričati. O čemu se možda vi pitate? O našem novom kanalu. Da. Šta je bilo sa starim kanalom? Možda me neki znate od starog kanala, a možda me neki ne znate. Stari kanal je propao. Propao je ko pička. Nikad više neće biti pokrenut. Nikad. I da, uglavnom, svi koji mi znate od prošlog kanala, molim vas pretplatite se na ovaj kanal i subscribe, like, komentar. Najviše volim čitati komentare, ne znam zašto, ali odgovarat ću vam ako mi budete pisali puno komentara. Onda, na ovom kanalu znači ćemo izvoditi trikove, prankove, zezat ćemo drugi ljudi, vlog, igrice nećemo snimati da izbacimo, onda i više ćemo ići po vani, avantura, ako znate na što mislim. Da, onda znate. Uglavnom, to bi bilo to, ali što ste gledali, mi se vidimo vrlo uskoro. Peace.